Dobroveče moji Kumanovci, dobroveče Bastionu, dobroveče demokratijo! Da, ja sam Ljiljana Georgijevska, predstavnik na najzagrozenu kategoriju, na najnevidenu kategoriju u nijednu zemlju, stečajnu masu. Da, smelo, hrabro i pokraj pretnje na Nikolu Grujevskog i pokraj raspiti po policiji od Jankulovsku i pokraj njine pljukanja, njine uvrede, njine provokacije. Eve smo istrajni za da istrajemo i da dojdemo do ono što nas sleduje. Jedno 6.000 dinara, koliko da možemo da budemo koliko toliko normalni građani. A kad je reč za Grujevski, verujte neka ne znam od kude da počnem. Da li od izlažani penzioneri, pazite, moram da ga kažem, zašto svaki treći penzioner ima stečajcovo familija. Gikači penzijite vo septembar, gisim v oktobri. Smešno, ne je smešno, tragično je. Da počnemo od socijalnu pomoć. Veli, kačeno je vika nadomestok za struju od 600 na 700 dinara. Koga laže bre? Koga maže bre? Ima ljudi, stečajci što zimaju socijalnu pomoć, koji nesu godinu i po zemali nitu jednu ratu, bre. Pa dosta nam je od tebe, bre. Dosta nam je od tvojih populizam, bre, Grujevski. Zato smo mi hrabri, moji sograđani. Zato smo mi istrajni. Za da mu dokažemo na Grujevskom da ne se plašimo, da moramo da istrajemo i da mu dokažemo neka smo i mi normalni građani na ovoj opštestvo, a ne da kad smo Š kategorija. Mene mi je čest, mene mi je golema čest što sam večeras ovdje. Ja sam blagodarna što možem da izrazim i naše negodovanje, što možem da kažem kakav je Grujevski očite na stečajci. A što je najstrašno od sve, podnesov me 3 put i 4. put, evo svega je predlog zakon za stečajci. Preko ova opozicija, preko SDSM. Zamislite, da li nemaše jadan kukavan više kakvo opravdanje da da, pošto se nazima dobro nalapa krediti, pa ne može da kaže nema pare. Svega, ajde nadvor, pratenici, ajde da gi se natepamo, pa i oni sami više da ne gledaju. Zato smo ovdje, moji Kumanovci, i da ne strah, i da ne stram, i da zastanete od sve koja kuća i site zajednički ovaj nenaroden režim da ga trgnemo, da dojde ljudi koji ke ne vole evrointegracije, da bolje živimo. Vi sami znajete da stečajni rabotnici od strane na gospodina gradonačelnika već imaju subvencije za komunalije. Pa ljudi, ja smelo kažem i baš me briga i pače kažem stopati. Bolje smo živeli porano i dajte pa da živime. I nemojte da se plašite. Napred, so dignata glava, demokratija ne smeme da dozvoli me da umre i toj saka da podgazi. Ne dajte, ne smemo da dozvolimo zašto na Papinska Republika Makedonija. Toliko od mene, moji počituveni sograđani.